Nalazimo se u Lazarevu na poljoprivrednom gazdinstvu Šarović. Kakva je trenutna situacija u čarstvu? Koliko je isplativa ova proizvodnja, popričat ćemo u narednim minutima sa gospodinom Mladenom Šarovićem. Evo, na samom početku recite nam, kakva je situacija u ovočarstvu? U ovočarstvu trenutna situacija je sad, da kažemo, zadovoljavajuća. Što u prethodnom periodu uopšte nije bilo tako. Od kad se vi bavite ovakvom proizvodnjom? Ovčarstvom se bavimo od 2018. godine. Prva grla smo uzeli, 12 ovaca je bilo. Uzeli smo starija grla, nekih 5-6 godina starosti. I kasnije smo uspeli preko republičkog konkursa Ministarstva poljoprivrede da apliciramo za kvalitetna priplodna grla i tad smo uzeli još 20 šilježica kvalitetnih. Da li ste koristili još neke subvencije? Samo ove redovne subvencije koje propisuje ministarstvo, znači subvencije po grlu. Koliko sada imate ovaca? Sada se na našoj farmi trenutno nalazi negde oko 180 grla. Koliko je isplativa ova proizvodnja i na što ste vi fokusirani? Trenutno još uvek smo fokusirani samo na proizvode za dalju preradu, to je za klanje, jagnjad za tov. Još uvek smo u fazi proširenja našeg stada, jer nismo popunili baš sve kapacitete, ali težimo ka tome da budemo i negde na tržištu, da možemo da konkurišemo sa starijim proizvođačima za kvalitetna priplodna grla, znači za prodaju priplodnog materijala. Koja je rasa ovde u pitanju i da li možda razmišljate i o drugom priplodnom materijalu? Pa sad za sad na našoj farmi je zastupljena rasa Ile de France, to je tovna rasa, koja je naravno za meso preporučljiva. I sad za sad svi naši kupci su zadovoljni našim, ajde da kažem, proizvodom. Stalno su u farmi, proizvodimo sami svoju hranu, gledamo da to bude jeftinija proizvodnja hrane, naravno, zato što nemamo mogućnosti ovde u našem mestu Lazarevu, nemamo pašnjake i nemamo mogućnost da teramo ovce na pašu. Samim tim, trudimo se da ta hrana bude što boljeg kvaliteta, što se i odražava kasnije na samo meso i same jagnjice. Vi se bavite skupljom proizvodnjom, s obzirom da nemate onda pašnjake, već su troškovi. Pa da, tako je, jeste. Sigurno da je, kažem, skuplje, ali imamo tu i recimo mogućnost parcele preko puta farme gde imamo sistem za navodnjavanje, pa koristimo kad skinemo recimo ječam, onda da posterno posejemo kukuruz, gde pravimo kukuruznu silažu. Koliko pojeftinjujemo našu proizvodnju. Šta sve proizvodite i na kolikim površinama? Proizvodimo kukuruz, pšenicu, ječam, suncokret i deo soje, recimo. Na kolikim površinama? Pa površine, sad ne ide sve za ovčarstvo, ali na površini ukupno naše poljoprivredno gazdinstvo nekih 120 jutara katastarskih. Da li od samih subvencija, da li imate zemlju pravo prečeg zakupa zbog stočarstva? Dobijamo zemlju po pravo prečeg zakupa, ali od recimo ove godine, kako je ministarstvo propisalo, tu smo oštećeni, zato što na tu zemlju nemamo pravo subvencija i nemamo pravo refrakcije za dizel. Takođe, bitan problem je isto što tu zemlju koju dobijamo na period od godinu dana. Samim tim ne možemo da planiramo u budućnosti proizvodnju za ishranu i nema smisla ulagati u tako nešto, jer ne znate gde ćete i šta ćete dobiti sledeće godine. Kao primer bi naveo recimo nekog kolegu, nekog, da ga ne imenujem, nebitno, on je ove godine dobio da radi to zemljište i uradio je analizu zemljišta gde je analiza pokazala da je humus katastrofa 1,5 do 2%. Ako god se bavi poljoprivrednom proizvodnjom, zna šta to znači. Vi praktično od ovih ovaca imate stajnjak, da li ga koristite da poboljšate kvalitet što vašeg zemljišta, što voćnjaka? Naravno, naravno.
sve gledamo što možemo da iskoristimo, tako da to se podrazumeva. U kolikoj meri to pojeftinjuje samu proizvodnju zato što ne morate u tolikoj količini da bacite mineralno đubrivo? Da li ste radili neki proračun? Pa nismo još uvek radili, jer kažem, kako bih rekao, mnogo duži vremenski period treba da se baca stanjak da bi on pokazao neke rezultate i neke efekte. Treba bar period od 5 godina, recimo, pa da ima efekat. Što se samih ovaca tiče, spomenuli ste da se one prodaju za dalju preradu. Koja je trenutna cena? Trenutna cena jagnjadi je nekih 550 do 600 dinara po kilogramu žive vage. Sad sve zavisi da li uspete da prodate nekoj klanici pa ostvarite pravo povraćaja od 3000 dinara po jagnjetu ili ne. A s druge strane, kako bih rekao, i to je isto jedan problem što se tiče same cene i samog otkupa, jer po meni bi to trebalo da funkcioniše na principu da se plaća po kvalitetu, a ne po grlu i ne po ceni žive vage. Kolika je zainteresovanost upravo klanica ili gde plasirate? Da li na domaćem tržištu? Pa znate kako, od početka, od kad smo počeli da se bavimo ovom proizvodnjom, jedna stvar je bila uvek sigurna da kvalitet ne sme da izostane. Kada, u svakom poslu to smatram, kada imate kvalitet, ne morate da se brinete za dalji plasman. Tako da nemamo problem što se tiče prodaje, ali na prvom mestu opet moram da kažem da mora biti kvalitetna roba. Svakako, problem ljudi koji se bave ovčarstvom jeste i sama vuna koja se godinama baca. Šta vi radite sa vunom i da li postoje neki nagoveštaji na tržištu da se situacija može promeniti? Pa radimo, nažalost, isto što i svi ostali. Ta vuna završi na smeću. Nema nagoveštaja. Probavali smo tu neke kontakte da zovemo, da vidimo šta kako, ali za sad još uvek, nažalost, to se baca. Mleko, mlečni proizvodi? Ne, ovo je tovna rasa, tako da ne mu uzemo ništa, znači samo one imaju mleka da othrane jagnjad i to je to. Što se tiče nekih daljih planova, spomenuli ste proširenje, da li je ovaj prostor dovoljan i za koliko? Pa ovaj prostor, da bi onako moglo da se funkcioniše taman kako treba, može da zadovolji kapacitete do nekih 250 grla. Jer vi, recimo, u toku proizvodnje, evo vidjet ćete i kod nas, sve zavisi u kojom periodu se šta dešava, da li se ovce jagnje zalučuju jagnjad, tako i, znači, ima dosta premeštaja, dosta pregrađivanja i samog tog, da kažem, manipulacije tih nekih radova, tako da zahteva malo više prostora. Fizički bi ovde moglo da stane i 500, s obzirom da je u pitanju objekat 720 kvadrata. Ko sve radi ovde na gazdinstvu? Na gazdinstvu smo naravno uključeni cela porodica, ujak, supruga, otac i majka, dečica tu dođu uvek kad god su sa nama, makar da se poigraju sa kučićima i jagnjićima, pa da se polako navikavaju. Da li bi ovakva proizvodnja bila isplativa da morate da platite nekog od radnika još dodatno? Pa teško, teško, teško. Za sad još uvek opstajemo zato što sami proizvodimo hranu, sami radimo sve što možemo, tako da zbog toga nekako opstajemo. Šta još od planova u budućnosti želite da realizujete? Pa pored proširenja naše farme, samih grla, plan je, vidite sami kakva je farma nameštena, ima centralni hodnik za hranjenje. Želimo da sebi olakšamo naš rad kupovinom neke miks prikolice, zbog samog fizičkog rada, tako i zbog iskorišćenosti hrane, jer miks prikolica bolje pojedu ovce tu hranu koja je pripremljena na taj način. Koliko vi hrane morate da pripremite zimi kako bi oni imali dovoljno svakodnevne potrebe? Pa, bude tu nekih oko 200 tona silaže kukuruzne, nekih 250 rol bala lucerki i slame, tako nekih 300 rol bala velikih.
Kada je u pitanju genetski materijal, na koji način vi vodite računa? Naravno, kupovinom kvalitetnih priplodnih ovnova, a samim tim prošle godine smo radili veštačko osemenjavanje sa profesorom Acom Milovanovićem, gde koristimo znači, uvozno francusko seme i rezultati su već bili vidljivi tog prvog jagnjenja. Hvala vam izvrno vremena. Hvala vama što ste bili da posjetite našu farmu.